Posle nereda i pucnjeve u mestu Horgoš i hapšenja oko 1000 migranata, saznali smo da je reč o obračunu među njima, borbi kriminalnih grupa za prevlast nad krijumčarenjem ljudima, oružjem i drogom. Čini se kao da nije niko iznenađen, da se nekako sve zna, da su prevlast u krijumčarenju migranata uzeli sami migranti, da krijumčare i oružje i narkotike, da organizuju međusobne obračune, da su neki čak i sarađivali sa nekim pojedincima iz državnih struktura u tim kriminalnim aktivnostima. Kako je to moguće? Može li se nešto učiniti i šta? To pitamo Vladimira Cucića, dugogodišnjeg komesara za izbjeglice, i Veljka Mijajlovića, predsjednika Policijskog sindikata Srbije. A na video vezi nam je Natalija Jakovljević-Ivanić. Ona je novinarka portala Magločistač. Dobar dan i hvala vam što ste ovde. Da li je ova situacija koja se desila nama pokazala nešto novo što nismo znali? Pa ne, zato šta, pre svega ja bih zaista pohvalio rad svih pripadnika policije koji su na jedan profesionalan i efikasan način rešili ovu situaciju. Znamo konkretno o čemu se radi. Jer, znate, izvršiti jedan plan i observaciju i potpuno bezbedno sprovesti tu akciju. Mi smo svi svedoci da policija nije ispalila jedan hitac u toj celoj akciji. Svi smo znali šta nas može tamo očekivati. I koliko je bilo opasno. Tako je. Znači, to su sve opasnosti sa kojima se policija konfrontira u svom radu. Znači, to je pre svega za svaku pohvalu. S druge strane, videli smo koje su bile medijske opaske, kako je to policija, ne znam, migrante stavljala u nekakav položaj da to nije humano i tako dalje. Mislim, to su sve zakonom regulisane obaveze policije, gde policija mora da stavi takva lica, pogotovo lica koja se bave organizovanim kriminalom, u jedan bezbedan položaj kako ne bi bilo posledica ni po policiju, ni po njih, a ni po, što je najvažnije, ni po građane i njihovu imovinu. I to je jedna standardna procedura. Znači, vi niste saznali ništa novo? Pa ne, što se tiče toga, policija to radi od 2015. godine. Od kad je počela ta migrantska kriza, policija konstantno observira, prati, kontroliše i tako dalje. I jel znamo za postojanje kriminalnih grupa? Pa znate šta, ti kriminalnih grupa, nema nijedna, ne postoji nijedna policija koja možda iskoreni sve kriminalne grupe. Ne, ne, mislim da iskoreni, pitam jel znamo? Pa jeste, pa znamo. Mi prvo znamo iz kog područja dolaze ta lica. Znači, vi znate da među tim licima je lica koja su se ranije bavila izvršenjem krivičnih dela. Pa neka lica su pripadala i organizovanim kriminalnim grupama, neka lica su pripadala terorističkim organizacijama. Znate, a to su migranti koji su nama bili potpuno nepoznati. Znači, oni nisu prolazili ove trijaže koje se organizuju na granicama sa Republikom Srbijom. Znači, to su ilegalni migranti koji su, naravno, verovatno iz nekog motiva, motiv je svakako novac, se organizovali po tom principu i preuzeli rukovodđenje tim migrantskim grupama. Naše službe su morale da obrazuju i ekipe i timove koje će tim da se bave. Na kraju videli ste da je sada ministar Gašić obrazovao specijalne timove koji će se baviti upravo sprečavanjem krijumčarenja i otkrivanjem tih izvršilaca i privesti ih, naravno, pravdi, a time učiniti Republiku Srbiju što bezbednijom i imovinu građana, i naše građane, i na kraju krajeva i te migrante. I ne bi nikako svrstavao sve u istu kategoriju. Dobro, da li je vas nešto iznenadilo? Pa, znate, šta tu može da iznenadi? Skoro 2 miliona ljudi je prošlo. Srbija je prva formirala radnu grupu koja praktično od 15. radi izuzetno efikasno, jer nije ovo jedini problem. To treba i obrazovati, i lečiti, i adekvatno se o njima starati u centrima. Ono što je malo, recimo, moglo da se... Policija uradila izvanredan posao. Mislim da se oko toga svi slažemo i to je jedna stvar koja se u kontinuitetu dešava i na način koji je apsolutno primeren svakoj reakciji. Dobro, a jel znamo za postojanje ovih kriminalnih grupa? Jel znamo ko ih vodi? Jel znamo šta sve radi? Ja ne znam koliko ih je uhapšeno. Od 2015. godine prosečno po 200-300 njih bude uhapšeno, ali shvatite, kada se skloni ovaj sa vrha, pet njih čeka mesto. To je... Sad ko radi to i ko se... A ne možete sve da ih... Pa ne možete. On će dobiti novoga. Da li će ga dobiti iz Maroka ili će taj da se vrati iz Francuske? Potpuno je sve. A kako funkcionišu, ili znamo? Pa nema tu. To je stvar iznuda. Ovo što se dešava je prevlast grupa. Borba za prevlast grupa. Mislim da je gospodin Vulin bio sinoć veoma jasno. Jeste.
To je potez na kome se to sve dešava. To su četiri velike, da kažemo, velika koncentracija njih. Masa tih ljudi koji dođe do tamo dobija jasnu poruku, ne možeš, ne švercuju ih oni, ali dođe i lepo mu kaže, vidi, ne možeš da prođeš dok meni ne daš toliko para. Dakle, to su iznude, nije to samo krijumčarenje. Tu ima... A ko vrši iznudu? Oni među sobom. A da li ima ljudi odavde koji učestvuju davno, u tome? Nekada davno, je, kad kažem nekada davno, da. Do 2016-18. Da? 18. svakako da je gro tih koji su se bavili trgovinom ljudima na takav način bilo odavde. Sada je to mnogo organizovanije. Ne, mislila sam da li imaju kontakte lokalne koji im pomažu. Pa kako da ne. O tome pričam. Iz ljubavi prema novcu svašta se radi. To je, nema tu ničega novog. Ni specifičnog za ovaj deo. Ima specifičnog, znate, ima specifičnog zbog činjenice. Znate, mi se stalno okrećemo na Makedoniju, ovo što je, ovi kalašnjikovi nisu došli iz Makedonije. I UČKKP nisu došli iz Makedonije. Dobro. Ali to ima neko objašnjenje. To je vrlo jasno objašnjenje preko teritorije Kosmeta. Tako je. Preko teritorije Kosmeta i ono što je iz Kosmeta gore u Subotici je kanal. Na taj kanal je ukazano odavno. Taj kanal je u nekoliko navrata rasturen. I mislim da je ono što nije dobro da je toliko ljudi van centara. Jer se taj deo promenio. Taj deo se... Dobro, i Aleksandar Vulin je pričao i o tome sinoć, pa je onda dao neki kontraargument da bi u stvari ne bi bilo dobro da su svi na jednom mestu. Ne. Nikako ne bi bilo dobro. Prvo, naše kapaciteti Srbije su daleko veći i od onoga što je dogovorano na 9000 mesta. Ali je u jednom... Sad da ne dužim, pošto i kolega tu treba kaže koju reč. Suština je u planiranju. Ovaj posao se godinama radi tako kao vi možete da osluškujete šta se dešava sada u Iraku. Možete da znate pošto će biti ovo granatiranje Kurda na severu Sirije i u toj zoni iznad Alepa. Vi možete znate pošto će biti klimatska promjena kada u Bangladešu temperatura ode na iznad 70 stepeni kad bukvalno ptice padnu. Moglo je da se zna pošto će biti to što nema izvoza pšenice i veštačkog đubriva u zemlje koje su apsolutno zavisne. Pa je bilo planiranje? Pa bilo je planiranje i znalo se. Mi smo vrlo ove godine na početku, mi smo vrlo jasno rekli ove godine sa svemu možemo nadati. I broj je skoro dva puta veći nego što je bio prošle godine, koja je bila duplo veća od 19. Dakle, vraća se zarad potražnje. Da belom svetu svi ovi momci koji idu tamo trebaju. Na njih se najmanje odnosi recesija, oni su najjeftiniji, oni su kao generacija bukvalno žrtvovani, oni će raditi po nekim podrumima najprljavije stvari za nikakve pare do kraja svog života. Ali to je sudbina svake prve generacije. Vidite sada da se neka njihova dijaspora već snašla, čim može da organizuje šverc. Mada je potpuno jasno da je ovo Magreb koji je već 50 godina u tom poslu, ali ga mi nismo gledali na tako jasno način. A da li znamo šta se krijumčari sve, osim ljudi? Pa čovek je broj jedan. Skupi su oni da se krijumčare narkotici. To mogu da budu male količine. Recimo, nikad se kod nas nije iskorenjen bio hašiš. Niko nije znao šta je hašiš. Pojavio se jer se hašišom plaćalo negde tamo. Ali čovek je broj jedan. Ja idem tamo i radit ću 3 godine ropski za vas. To je bolja cena i najmanje je. Ali se njima na usput oni se servisiraju. Kažem, nikad nije bila dugaca. Nikad nije bio pištolj. Ali evo sad se to pojavilo i svaka čast policije što to našlo. Birn je objavio priču o Sirijcu iz Subotice koji je na čelu jedne te krijumčarske grupe i koji navodno ima veze sa policijom u tom gradu. Jeste čuli za te informacije? Pa znate šta, mi smo svedoci da uvek je negde u svim državama na toj trasi neki pripadnici policije su umešani. Opet znamo i koji je motiv. I mislim da su sve službe, čak i bugarska služba, i grčka, i makedonska, i naša,
rešavale to pitanje i mi smo takve ljude i locirali. I da je to u stvari pitanje koje se stalno pojavljuje i stalno se rešava. Tako, u nekom ranijem periodu, pre nekoliko godina je bilo tih nekih ljudi koji su pokušavali to, da tako kažem, kolokvijalno asistiraju na tim rutama i da pomažu u tom krijumčarenju. Mislim da je to jako dobro presečeno i mislim da će toga biti sve manje. To će biti na nivou incidenta. Ne možemo sad, ako jedan pripadnik policije to radi, da generalizujemo i da pričamo da to radi policija. Znači, da, pa dobro, to nije bilo. Svako ko to radi, on ima svoje, on ima svoje ime i prezime. Sa druge strane, pored krijumčara ljudi, što je rekao gospodin, tačno je to da je fokus stvari su konkretno ljudi. Da. Međutim, te organizovane kriminalne grupe, oni pored toga žele da imaju još veći profit. Što se tiče ovog oružja, mi smo ovde stalno pričali o vatrenom oružju. Znači, našli smo automatske puške i ne znam, u proteklom periodu našli nekoliko desetina automatskog oružja, što automatskog oružja, pištolja i tako dalje. Ali se zanemaruje činjenica da gotovo kod svakog migranta možete pronaći hladno oružje. Izvinjam se. Znači, hladno oružje ima svako. Znači, svako ima nož od njih. Znači, u tim njihovim međusobnim obračunima, pošto se verovatno tu dolazi i do borbe klanova, verovatno su na tim ratom zahvaćenom području sa kog su došli, neki bili i na suprotnim stranama. Pa dobro, a i mislim, pa se to su ljudi koji su prolazili peške, spavali ko zna gde. Logično je, mislim, koliko god to zvučalo, naravno, nenormalno da imaju hladno oružje kod sebe, je li tako? Ali makar za samoodbranu. Ti njihovi sukobi konstantno intenziraju na svim tim terenima, što u Grčkoj, što i tako dalje. Što znači da je deo tih sukoba njihovih međusobnih prijatelji kod nas. Ali ono što je vrlo važno, vi kad uzmete aspekt koliko su oni izvršili krivičnih dela na teritoriji Republike Srbije, to je zaista mirna činjenica. Znači, tu imate jedan mali, drastično mali broj krivičnih dela, imovinskih delikata, gde nije došlo do nekih, recimo, težih krivičnih dela, tipa krvnih delikata i tako dalje. To je vrlo važno. To govori o strukturi organizovanosti policije Srbije. Kako je policija Srbije to prihvatila? Ako uzmemo u obzir i ovaj podatak, gospodin je vrlo kompetentni po tom pitanju od mene, koliko je tačan broj ljudi koji je prošao kroz Srbiju, pa vi sad zamislite da imate jednu populaciju jedne države u okruženju koja je prošla kroz vašu državu, a da nije bilo nekih drastičnih ili opasnih društvenih dela, krivičnih dela koji su mogli da ugroze bezbednost. Naravno, svakako nije prijatno po nekim mestima gde se oni ilegalno kupljaju, po napuštenim kućama i kad ih vide građani, pogotovo u večernjim časovima, ali mislim da je tu policija dala do znanja svima da zaista strah ne bi trebao da postoje. I još na povrh svega je i ta situacija i sa Mađarskom, gde mi imamo dogovor da ne puštamo, je li tako, migrante. Ne treba tu nikakav dogovor. Pa dobro. Niko ne treba to da dozvoli. Da, oni su stavili ogradu. Pa opet, kad pogledate šta nama sve stiže iz Bugarske, iz Albanije, preko Grčke, koliko je to sve porozno. Ne, ali htjela sam ovo da vas pitam, da se opet nadovežem na tu priču koju je Birn plasirao. Pisali su da Sirijac od migranata tražio novac kako bi njihova imena bila stavljena na vrh neformalne liste komesarijata za ulazak u Mađarsku. Jel postoji neformalan spisak? To prvo nije neformalna i lista je Mađarska i to je pre 4 ili 5 godina. To je bio jedan sjajan potez da se odbrane granice Srbije. Dobro. Dakle, to je 2016. godina kada vi imate na samom graničnom prelazu koncentraciju od 3000 ljudi koji se uvećava dnevno. I onda u jednom momentu imate situaciju, Vulin tada kao ministar i kao predsjednik radne grupe naguto se i Suzavca na Horgošu 2, imate vodene topove, imate jednu nenormalnu eskalaciju. Jedini način da se ljudi sklone odatle, jer tada smo svuda to imali. Znate, vi tada imate i domeni dole u Grčkoj sa 15.000 ljudi u koncentraciji, ne punu 500 metara sa 500 metara. Imate na Kaleu to, imate probijanje bukvalno ulaz u tunel i u sred Pariza. I tada je ovde dogovoreno, Mađari su prihvatili da primaju određeni broj. Mi smo njima jasno rekli, vidite, ne možete da sedite na granici, idite u centar i čekajte. I čekajte po redosledu prijavljivanja. Dakle, kada ste došli, tada ćete izaći. I po stepenu ugroženosti, majke, deca, invalidi, u meri u koje Mađari to žele i mogu da prime. Na to nije mogu da utiče niko. Jer su oni sami pravili liste, sami dostavljali, sami sve radili.
Tako da je ta vrsta... I to i dalje postoji? Ne, to ne postoji već 3-4 godine. To ne postoji od 2018. godine, od kad su Mađari prestali da primaju. Da primaju uopšte. I onda su, tad je napravljen, nažalost, napravljen je od jednog sjajnog zajedničkog rada svih aktera. Tad je Evropa znala koga dobija. Kad se desilo ono u Sendeniju, jedina zemlja koja je poslala je bila policija iz Srbije na osnovu onoga što je tada komisarija dao i u roku od 3 sata se znalo ko je pucao. 14 zemalja su oni prošli koje su, da kažemo, tehnički, tehnološki, visoko napredne. Ali samo da dodam, i tu policija bez međunarodne saradnje ne može ništa da uradi. Ne može. Pa naravno. Čim imamo ljude koji dolaze ovde kod nas potpuno bez bilo kakve dokumentacije, tu ima ljudi koji su registrovani teroristi, ljudi koji su učestvovali u raznim operacijama. Znači i Srbija, naša policija i naše bezbedonosne strukture bez te saradnje sa međunarodnim bezbedonosnim strukturama ne možemo i zato je ta saradnja vrlo neophodna. Ali sa druge strane i Evropska zajednica ili Unija ili kako god ili Brisel, oni bi trebali zaista da pomognu malo Srbiji oko te sve ukupne bezbedonosne situacije. Kad to kažem, mislim i na opremanje i na dodatne sredstva koje bi Evropa treba doloži da se standard naš podigne. Mi nemamo ni previše kapaciteta, a štitimo ovog momenta, bukvalno mi štitimo Evropsku uniju i Srbija se tu nalazi između čekića i nakovnja. Znači, mi sad ne znam, niti možemo da ih vratimo, niti možemo da ih pustimo i mi sve vreme moramo bezbedonosno da se opterećujemo sa tim pitanjem. Pored svih drugih bezbedonosnih izazova koja ima policija Srbije. Da vidimo kako je baš ta bezbedonosna situacija. Da uključimo našu treću sagovornicu, Natalija Jakovljević-Ivanić, novinarka portala Magločista. Natalija, hvala vam što ste sa nama i što ste bili strpljivi. Recite mi, kakva je situacija na terenu danas? Pa, dobar dan svema. Što se tiče situacije, sada malo bolja u odnosu na ono što je bilo ranije. Nije dozvoljeno podizanje šatora, generalno ni oko centara, ni na drugim nekim površinama, tako da sada ima nešto manji broj ljudi, ali ti ljudi se takođe non stop vrte u krug, to jest vraćaju se konstantno. Tako da svi ti ljudi koji su odavde otišli ili su prebačeni u Preševo ili u neke druge kampove, oni se vraćaju pošto nemaju razlog da ostaju tamo. Njima je cilj da budu što bliže mađarskoj granici. A da li se ljudi plaše sada u tim mestima? Mislite na okolna mesta? Da. Mislim, ljudi se plaše, naravno. To je normalno. Čim vi imate oružje, čim imate drogu, čim imate policijske akcije koje se dešavaju u poslednje vreme, to je ovako intenzivno od jula meseca, to je negde normalno. Međutim, treba razdvojiti migrante od migranata krijumčara. Znači, imamo ljudi koji su obični migranti koji žele da odu, samo da prođu Srbiju i da se ne zadržavaju ovde, a sa druge strane imate migrante krijumčare i to se ne bi trebalo mešati, zato što su u pitanju kriminalne grupe kojima mesto nije ovde, nego u zatvoru. Tako da je situacija na graničnom pojasu prilično napeta zbog svega toga, što je negde i razumljivo. Međutim, ti ljudi ne napadaju meštane, kako da vam kažem. Znači, njima nije cilj da oni prave bilo kakve sukobe među lokalnim stanovništvom. Oni pretežno borave po šumama ili se sakrivaju i slično. Zato što ako oni dođu u sukob sa lokalnim stanovništvom, onda automatski gube mogućnost da rade dalje, jel, posao, da kažem, biznis. A da li su pojačane policijske patrole? Jeste, pojačano je svuda i ovde u Subotici, u okolini, kao što smo videli i u Beogradu, Horgoš takođe, i to će tako biti sad u narednom periodu. Međutim, ono što mislim da je u julu već bila neka zakasnela reakcija. Mislim, ja mogu da pohvalim policiju da oni rade svoj posao kako treba, to je sve u redu, ali opet sa druge strane, šta se čekalo? Mi smo čekali da se desi nešto u julu mesecu u šumi na Makovoj sedmici, tu u blizini Subotice, da bi se cela ta situacija počela odmotavati i da bi mi tek onda shvatili koliko mi u stvari imamo oružja na ovom području. Da li su kriminalne strukture migranata tu u stvari, da li postoje priče da su povezani i sa lokalcima? Pa naravno da su povezani. Imate krijumčare migranata i koji dolaze iz Srbije.
Znači, ne samo iz migrantske populacije. I takođe, pretpostavljam da postoje i informacije da su povezane i sa pojedincima iz državnih struktura. E sad, to sad ovako ja ne mogu da tvrdim. O tome se priča da je jeste tako. Ja i kažem da postoje priče, apsolutno, to sam i rekla, da. Ali da li je to tako, ja to zaista ne mogu da potvrdim. Ali pretpostavljam da morate imati određene veze da biste na neki način prešli. Jer ako mi gledamo Srbiju i srpsku policiju, na neki način njima ide na ruku to što postoje krijumčarske organizacije, zato što na taj način oni oslobađaju Srbiju od, jeli po znacima navoda, viška migranata. Hvala, Natalija. Uključite se kad god mislite da imate nešto da dodate našem razgovoru u studiju. Stalno se u stvari i provlači ta teza koja je sigurno i tačna, a to je da ti migranti ne žele da ostanu u Srbiji. I da je jedini cilj u stvari da što pre odu odavde. Pa evo ovako, ove godine je kroz centre prošlo. Da. Dakle, evidentirano dobilo QR kod preko 100.000 njih. Računajte da je bar 30% sada i više prošlo sa željom da ga niko ne vidi, da bi prošlo što pre. Samo 200 zahteva za azil. Da, ali to vam je onda potpuno jasno. To jeste, ali isto tako nam onda to govori da je ovo jako pogodno tle za biznis, je li tako? Ako je interes... Ne bih tu, ta je paralela. Znate, nisu oni, njih nijedono Harry Potterov. On je prošao, ajde Tursku nekako, on je prošao Bugarsku. Nama je preko 45% dolaska iz Bugarske u ovom momentu. Fokus na Makedoniju nije isključivi fokus. Ono što ulazi preko Albanije, odnosno delom na Crnu Goru, pa se posle preko Kosmeta pojavi odjednom u Raškoj ili se pojavi iza Bujanovca, to ne kontroliše onaj deo. Ja opet moram da se vratim, znajući i kapacitete policije, oni rade ljudi mnogo dobar posao. Ali zaštita tog celog našeg pojasa iziskivalo bi, pa ja ne znam koliko desetina hiljada ljudi. A je li njima... Neko pre toga ne štiti ništa. Znate, nemoguće da mi izvestimo... Frontex je na našim granicama. Frontex je na našim granicama. Izvite, i Mađari, i Austrijanci, i Niz, i Slovenci, oni su svi dole. Pa, hajte da vidimo kako taj Frontex reaguje. Šta bi sa tom granicom na Marici? Šta bi sa tim zidom? Pa zar im nije u interesu da nam pomogu? Hoću da vam kažem, Evropa ima... Tamo nema jedinstvenog stava. Zemlje Višegradske grupe i bivša Austro-Ugarska razmišljaju na jedan način. Skandinavija, Nemačka i razvijena zemlja na drugi način. Španci, Francuzi na 57. način. A već da ne govorimo o ovima manjima koji se nalaze između. Vi nemate ni jednu usaglašenu od 2015. A ovo nije počelo 2015. Ovo je počelo daleko pre. 2015. je eskaliralo. Niti će se završiti. Dokle god postoji glad za radnom snagom, dokle god vi imate izrazito depopulacione trendove u cijeloj Evropi, neko mora to da čisti. Neko mora u Oslu da pokupi kante. Neko će morati, ne znam nija, da pere negde ulice. Neko mora peče lep. Dobro, ali u Mađarskoj... Mađarska ima... Oni su naše komšije i oni imaju svoje stavove o tome. Oni su očekivali da će sada dolaskom Ukrajinaca, odnosno jednim delom, hvala Bogu, nije se desilo. Znate, jedan ogroman broj Mađara živi u Ukrajini na tom delu. Hvala Bogu, nije se desilo to njihovo pomeranje. Ali oni su očekivali da će jedan broj potreba za radnom snagom, jedan broj radnih mesta, biti popunjen Ukrajincima. To se nije desilo. To se nigde nije desilo u Evropi. Neko ko je kao princip imao samo neke beo i neke hrišćane, je vidio da neke bele hrišćane posobaš i ne interesuje to. Ali što sam u stvari htjela da vas pitam je da li je najveći problem, odnosno najveća želja tih migranata da uđu u Mađarsku? Da prođu kroz Mađarsku. Pa to je nekad kažem da uđu, govorim iz našeg... To je njima su otvorena kad uđu u Mađarsku. Tako je, oni kad uđu u Mađarsku, oni su prešli. On ide u Rumuniju, pa tamo pravi bajpas na Slovačku. Da bi ga manje tukli već. On ide u Mađarsku na dve tačke.
Oni idu u Mađarsku, ova tačka tu koja kreće od Kelebije, završava se sa Novim Kneževcem, sa Krsturom, Đalom i tim gde je Tromeđa. Ide u Mađarsku preko Hrvatske. Odnosno, taj tamo od Sombora je taj trougao koji je zimi idealan, velike magle. Termokamere ne mogu da deluju. Nemoguće da priđu čamcima. Ne može ništa. Može samo kreni i stigao je. I taj deo Mađarske nije posebno pokriven. On je prestao skoro da ide u Hrvatsku. On je prestao skoro da ide u Hrvatsku. Jer zašto? Jer je mnogo dugačka. Jer će biti negde uhvaćen. I on ide na Bosnu. Pre je išao, imao je okupaciju, praktično pravio Kladuše, Cazina, on celog gornjeg dela. Tamo je mnogo zbiljnija problematika nego kod nas. Je bezbedonosna i svaka druga. Ali on sad seče gore, ide na Sloveniju, on izađe. Izađe sada na Kordun i za manje od dva sata on je već u Sloveniji, u Suhoj i u Beloj Krajini. Kad je tamo, on je u Beču, već više gotovo je. Dobro, ali imamo situaciju isto gde sada Mađari nam vraćaju. No, to je sadašnja situacija. Svaku noć se to vraća. Svako večer? Svaku noć sve ove godine. Mađarska ograda je 2 metra unutar Mađarske. Dobro. Te prema tome readmisione aktivnosti... Kako to izgleda? On ga kroz svoju žicu gurne na svoju teritoriju. Bukvalno? Ima, zna se, gurne ga na kapi. Ali ga on nije vratio u Srbiju. Tehnički ga on vraća u Mađarsku na ta 2 metra. Na ta 2 metra. I kraj. I vi sad tu nemate... A između ta 2 metra i nas ima granica? Da, mi živimo samo prema našim državljanima. Oni nisu naši državljani. Pa znam, nego ću da kažem, ako je žica 2 metra... Mi nemamo mehanizam, mi to ne radimo. Mi to ne radimo. Jedini dobar sporazum u readmisiji sa Bugarima. I to je izrazito sporo i... Ja sam jako ponosan na ovu zemlju što se opredelila za ovakav način. Ne bi nas u zadnjih 5 godina stalno je bilo istaknuto to kako se upravlja migracijama. Znate, jeste. I dan danas, neko ko je mnogo pogođen, ajde vi da ste sada, ajde navedite bilo koju zemlju koja sad kaže ja sam izrazito pogođen, pa sam ovo, pa sam ono. Do dan danas te zemlje nemaju radnu grupu. Pa ko to koordinira? Ko to radi? Do dan danas te zemlje nemaju nijedan readmisioni sporazum sa Pakistanom. Koji je miran. Dignu avion, dođu do tamo, ovi kažu ne možete da sletite, oni se vrate. Do dan danas nije napravljen mehanizam za bilo koji, da kažemo, na stranu. Pa da li zašto? Pa zato što im trebaju. Zato što im trebaju. Ne treba Mađaru jer je tu, ne treba Hrvatima. Oni tu izaberu. Ali znate koliko Hrvati uvoze sad radne snage? Da, to... Uvozi radnu snagu iz istih zemalja iz kojih je mlatio ljude tamo i pujdo kerove na njega. Kapital ima svoju logiku. Kapital ima svoju logiku. Evo, koliko u Srbiji nedostaje radne snage? A dobro, i nije uopšte, nisu tema migranti suštinski. Ovde je tema su kriminalne grupe koje su našle... Jeste, ali ovo je vrlo važno. Ono što sam tada iskri i kao ispred sindikata da istaknem. Znate koje je opterećenje policije u ovim momentima? Znate koliko policija časova radi dnevno da bi obezbedila bezbednost svih građana Republike Srbije? I zato je važno i da se poboljša standard policije i uslovi rada. I ono što jeste intencija i novog ministra Gašića, da upravo idemo u tom smeru. Samo formiranje ove udarne operativne grupe je već dalo ozbiljne rezultate. Imali smo sad izveštaj ove koleginice vaše iz Subotice koja je rekla da je stanje drastično bolje, odnosno onako kako je bilo. E sad svi ti poslovi, mi ne možemo, javnost je obično malo onako prilično neobaveštena i zato i treba ove javne debate forsirati da bi građani shvatili o čemu se radi. Mi nekad ne možemo da objašnjavamo svima kakva je policijska metodologija i način rada policije. Možda ćemo mi nekoga da pustimo namerno da prođe da dođe do Subotice, da vidimo koje su namere, da li on nosi sasvim neke eksplozivne naprave, koju će grupu da organizuje, ali on pod konstantnim nadzorom... Aj dobro, i mi kao javnost, izvinite, ne možemo ni da budemo obavešteni o svim stvarima koje policija radi. Jeste, ali je zato na vama da vi informišete blagovremeno javnost i da pravite ovakve emisije, što je potpuno pozitivno. Dešavaju se stvari. Da, ali vam kažem iz ugla građana, to delo, eto sad su sa nama neki migranti nakupili u Horgošu i da nije do toga došlo. Znači, ne možete vi. I uzmite naš krivični zakon. I druge zakone. Ne možemo mi sad da neko sedi potpuno miran, a mi sad kažemo nema veze što je on potpuno miran, a mi njega da uhapsimo za svaki slučaj. Pa ne možemo to da radimo.
Čak i kad imamo saznanja kao policija da se neko bavi vršenjem krivičnih dela, vi znate na koji način to treba da se obezbede dokazi, kakav je postupak i kakva je procedura. Pogotovo kod ovog oružja, recimo automatskog oružja, to je teško krivično delo, to je zadrženo više tužilaštva. Znači imate tu jedan sistem koji treba da radi, da bude kompaktan i da delujemo svi u isto vreme. Kao što je ova policijska akcija pokazala. Vi znate da mi sad, evo sad ću da napravim malu digresiju, uzmite upravo saobraćajne policije, da imamo manjak ljudi u saobraćajnoj policiji. Dobro. I da su ljudi konstantno angažuju na uspostavljanju bezbednosti saobraćaja, sprečavanja teških nezgoda i tako dalje. Znači, u svim sferama policija radi da bi građani bili potpuno bezbedni i da bi država funkcionisala. Bez bezbednosti nema funkcionalnosti. Razumete? Znači, zato mora... A da li postoji saradnja ta o kojoj ste malo prepričali kada dođe do ovakvih situacija i do kriminalnih grupa i organizovanog kriminala koji se potencijalno dešava? Da li mora da postoji saradnja između naše zemlje i drugih zemalja kako bi se to rešilo? Pa naravno, čini se da je nemoguće da... Pa mi smo imali neka hapšenja još 2005. godine da recimo nismo znali o kom licu se radi. Pa su naši bezbedonosne strukture su pohapsile, odnosno uhapsile to lice, pa ne znam koliko nam je trebalo 20 dana da utvrdimo njegov identitet, pa smo onda preko međunarodnih institucija otkrili da se radi zaista jednom ozbiljnom teroristi iz Likovcu. Razumete, vi to morate da budete oprezni. Bez te saradnje mi ne možemo daleko da napredujemo. Ali takođe, sa druge strane, bez opremljenosti policije i bez ambijenta u kom policija radi, a policija zaista radi, verujte mi na reč, znači po 16-17 časova ljudi su izloženi, žrtvuju svoje zdravlje, evo ministar je obećao da će biti rešeno pitanje i opreme, da će biti rešeno i druga pitanja, i kad je u pitanju radni ambijent i prostor, i čak taj materijalni status policije je vrlo važan. Znači, to su ljudi, imamo manjak policije, nažalost, imamo manji broj pripadnika policije i ne možemo da pokrijemo sve na način kako se to konkretno očekuje, da niko nikoga ne vidi i tako dalje. Ali zaista, formiranjem ove operativne grupe, videli smo rezultate, tu grupu sad mislim da vodi načelnik uprave granične policije Mile Andrić i mislim da je konstantno na terenu i da se konstantno uključuju sve druge linije rada Ministarstva unutrašnjih poslova. I uprave kliničke policije, i žandarmerija, i policijske uprave sa tog područja, znači redovna policija, svi su na tom istom zadatku da se bezbednost građana Republike Srbije učini boljom, kako njihova lična, tako i bezbednost njihove imovine. Znači, samo treba da imamo malo više razumevanja za policiju i naravno, bez saradnje sa građanima, mi ne možemo da ostvarimo neke velike rezultate. Znači, svi smo mi na zadatku bezbednosti, ne samo policija. Ali policija pre svega. A zašto se broj ilegalnih migranata gotovo udvostručio, odnosno na prošlu godinu? Je li to samo korona? Da dodam, zaboravljamo još jedan izrazito ozbiljan segment, bezbednosni segment u ovom. Migrante. 85%, 90% saznanja dolazi od njih sami. Znači, saradnja sa njima. Ovaj nas pljačka. To sve spada u operativni rad policije. Znate, jedno, u Srbiji nije bilo među njima dela gde oni nisu identifikovani za manje od 3 sata. To ne postoji nigde. Ubistva se privodi, se taj ubistva. Znate, to je... Da znaju građani, to se radi o međusobnim njihovim obračunama. Tako je, njihova. Ali u 36 sati još se nije desilo da je neko utekao. Znate, razmislite, ti ljudi pričaju farsi, paštu, urdu, vrlo malo tih komunikacijonih kanala. Ali ta mreža kompletno postoji i napravljena je. Dakle, kad pričamo o bezbednostnim elementima, nikad nemojte zaboraviti da ništa od toga ne bi moglo da se uradi. Znate, to je zatvoreno. Zatvorena zajednica. Ta zajednica najviše trpi. Marokanac uzima pare Afganistanu. Najviše i treba pomoć policije. Njemu treba najviše pomoć. I nekako čini se da nikad ne razmišljamo o njima. Da razmišljamo, da vam kažem. Kao ljudi, ne, redko. Ne, nisam. Znate li kao narod koji imamo najviše iskustva u okruženju vezano baš za to, mislim da je vrlo visok stepen empatije našeg naroda upravo prema toj situaciji. Mislim, vi ste bili na terenu, pretpostavljam da znate. Meni je život prošao u tom. Pa to? Onaj ko se sreće s njima, taj u roku od 5 dana razbije predrasud. Kad čujem čuvenu priču, jao, pa to su sve mladi, pa vojno sposobni. Pa čekajte, ko je ovde išao u pečalbu?
Što je, kad je iz Crne Trave išao da zida dimnjake, možda je išla žena iz Crne Trave, tamo iz sastav reke. Kad je krenuo u pečorbu u Nemačku, ko je išao? Nego je ženu dovodio... Dobro, ne treba zanemariti ni tu konstataciju, ali... 15-20 godina. Pa zato što upravo su neki učestvovali u raznim tim, jel? Akcijama na tom ratozahvaćenom području, pa su učestvovali, ali naravno to ne treba generalizovati. Ja mislim da ministar Gašić, kad je bio u Biji, postoji vrlo efikasan... Dobro, ministar Gašić, mislim da on zna jako dobro o čemu se radi. I dobro je što je došao za ministra upravo iz tih struktura, tako da... Nema te strukture bezbednosne koje ovo nije bila uključena, ali to nije tema... Nije tema ove emisije. To je jako dobro i efikasno i mislim da nema jednog upita koji smo dobili iz belog sveta da ga nismo locirali mnogo brzo. Mnogo, mnogo brzo. Dobro, zašto nam se udvostručio broj ilegalnih migranata? Je li to zato što je COVID prestao ili nešto drugo? Ne, ne. Kažem, mislim da je pre svega glad u pitanju. I glad će da pokrene... Zemlja ima 8 milijardi stanovnika. Mi još uvek tu pod Saharsku Afriku nismo osetili na način, jer je usmerena na negde, na nešto drugo. Evo, rat je malo izazvao. Znate, ako vi nemate... Pakistan može sebe da hrani sa 17% kad dobije kompletno... Neke zemlje ne mogu ni sa 3%. Ni sa 3% ne mogu da se hrani. Hoćete da kažete da se glad svuda povećava? Glad je... Od rata ćete da pobegnete, od gladi se ne beži. Glad putuje sa vama. Glad je... Znate, ako nema veštačkog đubra, ako nema pšenice, ako je nafta otišla, gde je otišla? Čime onda radi? Onda izostaje... Dok se ima para i dok ima svega toga, ima i solidarnosti. Iskrene, neiskrene. Međutim, solidarnost sa nekom koronom, videli smo sa ukrajinskim ratom, sa shipping, ko je uzao pšenicu? Je li pšenica možda stigla u kameru? Ne. Pšenicu su uzeli oni koji i za sebe imaju dole. Tako je. Ko uzima naftu? Ko je odredio da shipping jednom kontejnera... Pa dobro, pa i COVID je pokazao isto, i vakcine. Ko je uzao vakcine? Tako je, i vakcine su isto pokazale tu solidarnost. Crknite samo da ja imam. Mislim, svet je vrlo suro. Što znači da vi predviđate da će da bude sve gore i gore? Neće da bude gore. Neće da bude gore. To je jednostavno, to funkcioniš. To je nešto s čim će se živi. Mi trebamo da se... Znam, ali se glad povećala u odnosu na prošlu godinu. Je li to mogu da zaključim? Da vam kažem, a da opet nije tema da ne širimo. U Prvom svjetskom ratu borbe u Galiciji su se vodile na sadašnjoj granici. I to je bila nekada granica carske Rusije sa Austro-Ugarskom. Možda će sad sa izlaskom na obalu s ove i s one strane neki odgovorni ljudi pominju nešto kao što je bilo sa 53. paralelom i Korejama. Rat se lokalizuje. Rat je mogao da bude, ne daj Bože, koliko zlo. On je ogromno zlo. On je ogromno zlo za sve. Tu nema razgovora. Ali su svi videli da niko ne može trpiti da jedan kontejner košta 12.000 dolara shipping umjesto 2.000. Videli su da ne može da trpi automobilska industrija, ne može da stigne čip koji bi se ugradio. Videli su svoj interes, zašto ne treba. I tu kraj, tu više nema. Videli su da, evo, ja sam očekivao 3 miliona sposobne, radne, bele, hrišćanske snage. I on kao, pa mene baš i ne interesuje da radim. Svako tu ima računicu, mi smo tu mali i mi se sjajno držimo u odnosu na to gde smo i šta bi sve moglo da nam bude. A da li mislite, evo sad pričamo o tome i gde, zašto migranti dolaze i sve ostalo, da li mislite da građani u Subotici imaju razumevanja za migrante? I da li se oni osjećaju bezbedno? Mislim da građani imaju sasvim drugačiju percepciju kad su migranti u pitanju. Pogotovo na tim područjima gde se oni nastanjuju, zauzimaju terene, prostore i tako dalje. Dižu te, jel... Evo, je htjela bi i Nataliju da čujem sa ovim pitanjem. Mislim da su građani tu prilično onako malo i uznemireni, pogotovo u večernim časovima. Ja sam imao prilike da pregledam izjave građana sa tih područja. Ali ja opet kažem, znači, zaista nema razloga za to. Policija zaista je pokrila sve te terene i nemoj da neko misli ako se to dešava da policija nije tu i da policija ne nadzire tu situaciju. I ono što ide u prilog ovome što ja sad govorim je upravo broj krivičnih dela izvršen na tim terenima. Koji je broj?
Da li je neko ugrožen? Da li je neko napadnut? Verovatno je bilo nekih sporadičnih slučajeva. Poljska šteta. Nešto, ne znam. Natalija. Nekad se to malo i preuveličava. Mislim, bilo je nekih sitnih stvari, ali to ništa značajno da bi sada tome trebalo... Ali kakva je uopšte odnos građana u tim mestima gde se ovo sve dešava prema migrantima? Da li je jasna razlika između migranta i kriminalca? Da li je strah? Ne, nažalost. Nije. Nažalost nije. Oni to poistovećuju. Ne znam čija je to krivica. Između ostalo, pretpostavljam i nas medija, a s druge strane i države. Građani jesu uplašeni. Kao što sam i rekla malo pre, njihov strah jeste opravdan s jedne strane, ali sa druge strane treba razumeti i te ljude, zato što oni ne žele jednostavno ovde da se zadržavaju. Oni ne žele da se zadržavaju ni u Mađarskoj. Oni jednostavno imaju druge destinacije gde žele da idu, u Austriju, u Nemačku, bilo gde. Ali ne mogu da odu u Mađarsku. I ne mogu da odu, tako je, ne mogu. I to je taj vakum koji se tu stvara i to mislim da je opet problem dve države koje ne rešavaju taj problem, zato što Mađarska ne pušta ljude, a u Srbiji ostaju ljudi zarobljeni. Tako da ja ne vidim ovde izlaza i ja također mislim da će ova situacija da se nastavi u narednom periodu i neće, tako reći, neće biti nešto preterano bolje. To je konstantno tako. A potpisan je neki, potpisan je prošle nedelje, čini mi se, taj memorandum o saradnji u borbi protiv ilegalnih migracija između Srbije, Austrije i Mađarske. Šta nam on u stvari donosi? Jel znamo šta nam donosi? On je bio i itekako značajan u delu vezanom za viznu liberalizaciju. I u tom delu za viznu liberalizaciju Srbija vrlo jasno rekla u redu je, mi ćemo to sada zaustaviti. Neki od tih ljudi tradicionalno imaju mogućnost ulaza. Nažalost, zloupotrebili su. Mi nismo zloupotrebili ničije poverenje. Neko je to što... Znate, ne možete vi kažete, ja idem da budem student ovde i da vas u roku od 72 sata nema, nego odoste za tim. Verovatno ste otišli u Nemačko, kupite knjige, pa ćete se vratiti ovdje. Mislim, to je... Dobro, a šta nam... Ali ovo je prošle nedelje potpisano. Ovo je... To je dobro, izrazito teško i skupo da se izvede. Nemoguće ga je locirati samo prema Makedoniji i tako da će verovatno morati da bude mnogo sveobuhvatnije. Da, tu ima čak i profesionalna razmjena, dolaze kolege iz Austrije, iz Mađarske. Tako, doći će Frontex, treba dođe dole, treba dođu Mađari, hoće da budu dole na granici sa Severnom Makedonijom i to sve. Ali naši ljudi su godinama tamo konstantno. Tako. Znači, veliki broj pripadnik policije sve vreme pokriva tu teritoriju. I konstantno se ljudi upućuju tamo na terene i u vrlo nezahvalnim uslovima tamo ljudi borave. Sad kad bi se o svemu tome analiziralo. Znate, mi možemo sada, kolega, ja jedno dva sata ubeđujemo narod kako ova država radi što može. I koliko? I više od toga. I više od toga. Policija posebno. Da. Policija posebno. Ne, naš je zadatak biti da samo ulažemo malo više u bezbednost, u što se ja iskreno nadam, da se ulaže u bezbednost. Sa druge strane, apropo ovoga što sam malo prepričali, policija je podnala, mislim, 140 i nešto krivičnih prijava protiv tih krijumčara i tako dalje. U zadnjih šest dana, ne znam da li imate podatak, u zadnjih šest dana su postignuti zaista vrlo visoki rezultati sa kapacitetima policije koje je policija imala. Znači, ljudi su sagledali situaciju, organizovali se, formirali tu grupu, svi su uključeni. Znači, pored svih ostalih, kao što sam da se ne ponavljam, bezbedonosnih izazova, znamo sami šta je bilo u proteklom periodu i kako je bilo. Znači, smo uspeli to da opseriramo, da lociramo, da privedemo, da identifikujemo, da oduzmemo to oružje i da privedemo ljude pravdi. Znači, i da otklonimo bilo koju vrstu opasnosti i prema migrantima, odnosno u međusobnim njihovim obračunima i prema našim građanima. I to sad će imati svoj intenzitet u narednom periodu. Slušajući vas, nekako se stvarno i čini da ne treba da brinemo previše. Ne, treba brinemo svaki dan. Svakog dana treba da brinemo, kao što se i brine sve ove godine. Pa ne, ja hoću da kažem da postoje državne... Ne, svi pokazatelji ukazuju na to da zaista nema nekog posebnog razloga za brinu. To sam mislila, mi kao građani... Koliko ćemo, pošto smo zaista preopterećeni sa radnim vremenom u ministarstvu, koliko ćemo sad izdržati, ljudi su nam malo na izmaku snaga, mislim da će se napraviti nekakav balans i da
da to građani samo imaju u vidu, da su nam ljudi prilično premoreni. Dobro, ali sam sigurna da će da nas čuvaju. Hvala vam mnogo. Ne, to sigurno neće izostati. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti danas. Hvala vam. Hvala vam.